Šta misli, kolika je dobra mesečna zarada, a da nije rob sistema, već je neko sam svoj gazda za izdržavanje porodice? Vidi, prijatelju, ključ ekonomije je da imaš male troškove. To je ključ ekonomije. Šta tebi znači velika zarada? Ti možda imaš platu 2000 dolara u Americi. A šta ti vredi kad ti imaš ženu i dvoje dece, ti ćeš da platiš troškove da iznajmiš neki kondominijum u Americi, neki dvosoban stan, imate košta u Kaliforniji 1300 dolara. I koliko će tebi da ostane za hranu? Koliko će ti ostane za benzin? Koliko će ti ostane za druge troškove? Da iznajmiš. A ako imaš svoju kuću, ko danas ima keš da iskeša celu kuću, oni kuću uzimaju na kredit. Onda plaćaš kredit za kuću, koji isto tako nešto 1300-1500 dolara, i plus plaćaš sve troškove oko kuće. Kad iznajmiš stan ili apartman u Americi, onda ne plaćaš ništa. Ne znam da li se plaća internet, voda se ne plaća, gas se ne plaća, to grejanje, to se ne plaća, to je sve uključeno u rentu, tako da jeftinije da iznajmiš stan. Ali ti ako iznajmiš stan u Americi, šta tebi vredi što imaš platu 2000 dolara? Mislim, 2000 dolara nije to mala plata u Americi. Ljudi rade u Americi za 1300 dolara, 1500, 1100. Ali su veliki troškovi, džabe tebi velika plata kad imaš velike troškovi. To je ta priča na zapadu, kako se tamo dobro živi, imaš velike plate, a troškovi su stravični. Ceo sistem je tako podešen da ti radiš za državu, da si ti rob države. Ali ti kad živiš u Srbiji, na selu, možda dođeš i u grad ako radiš neki posao. Šta u Leskovcu ti iznajmiš za 50 evra, možda iznajmiš stan. Za 100 evra, znaš šta možda iznajmiš u Leskovcu za 100 evra. Razumeš? A da odeš na selo, kakve ti imaš troškove na selo? Kakve imaš troškove? Znači, poenta u ekonomiji je da imaš male troškove. A ti ako si pametan, ti možda radiš posao preko interneta. Ti možeš da prodeš robu koju proizvodiš preko interneta, kao što radi Zoran Ristanović, prodaje organsku hranu i drugi poljoprivredni proizvođači. Šta god da proizvodiš, ti možeš da prodeš preko interneta, ako imaš. Zašto moraš sediš u Beogradu? Razumeš, jer ljudi kupuju sada, sve više kupuju preko interneta i mnoge robe ne možeš da kupiš u prodavnici, nego moraš da tražiš preko interneta. Tako da, koliko ti treba? Treba ti malo ako živiš na selu, ako živiš izvan sela, ako živiš u Beogradu, treba ti puno. Ako živiš u Los Angelesu, onda ti treba, prijatelju, da radite i ti žena, a decu šalješ u janičarski kamp da brinu o tvoje deci. Onda si ga ugasio.